Mi smo prošle godine, kao što i vaš portal i vaše radio često najavljivalo, da smo dobili obećanje od direktora koridora 10, da će put i pravac prema 600 km, prema Blato, od Svetog Budana Blato do Blata selo, i da biti asfaltirane do maja meseca, mislim. Mi očekujemo da oni ispune svoje obećanje i ovih dana ćemo kontaktirati i da vidimo dok smo stigli s tim. Ne samo to, mi imamo obećanje od koridora 10 i izgradnja nadvožnjaka kod Sopatske petlje. Koliko ja znam, projekat je urađen, sada je stigao je tamo, vraćen ponovo, bio na vladi pa vraćen u puteve Srbije, gde treba sad da se vrši eksploatacija zemljišta i da počne se raditi.